Ako pratite emisiju od početka, onda ste već čuli u najavi da ćemo u ovom drugom delu da pričamo o uspehu koji je stvarno u nama i koji je zapravo u nama, a tu je Dragana Jovanović, koja će nam otvoriti tu čarobnu kutiju za lični razvoj. Dragana, ja pre svega da kažem da ste vi trener za lični razvoj. Je tako? To je... To je najbolje. Pa to bi, kada me pitaju šta sam po zvanju, onda mi je to nekako integracija svega onoga što radim. Pošto sam pre 20 godina, kada sam prestala da radim kao diplomirani pravnik, počela da se bavim raznim tehnikama ličnog razvoja, jogom već više od 30 godina, life business, health coach, NLP trener, radim mnoge tehnike ličnog razvoja. I nekako, da ne bi nabrajala šta je sve to, ja smatram da je ovaj, recimo, naziv nekako integriše sve to što ja radim u ovom trenutku. I normalno pišem knjige, objavljujem dosta članaka, radim dosta besplatno sa ljudima i tako, pored toga što i radim normalno ovo kao svoju profesiju na kojoj zarađujem novac. Onda me interesuje, Dragana, kako vi započinjete svoj dan? Koji je vaš ritual? To je moja, inače, na svim radionicama koje ja radim, i dosta radim korporativno, i kada radim sa poslovnim ljudima, uvek kažem da je jutarnji ritual najvažniji deo dana. Jer ta energija nas nosi tokom čitavog dana, ona nekako trasira naš put. Ja sam naučila da se budim uvek, bez obzira koju obavezu imam jutarnju, da je to najmanje sat vremena i to je moj sveti sat. Ja ga tako zovem. I to je, obično se žene u kućama, u porodicama, bude nekako ranije, pre ostalih. I nekako smo naučile, ako se slažete, da je to neko vreme kada smo potpuno svoje. Ja sam, i ne znajući za tu tehniku da postoji, ja sam to radila od uvek. Imala sam svoj ritual pijenja ujutru uvek tople vode sa limunom, zato što smatram da je to jako dobro za detoks i za nekako balansiranje tog pH, koji je važan za zdravlje. Poslije toga uvek imam vreme u kome se posvećujem nekom svom projektu, u kome radim tehnike relaksacije, meditacije, vizualizaciju. Ali to nekako ljudi, kad ja kažem vizualizacije, ljudi to zamisle, ne znam šta treba da se radi. Znači, to je u stvari vreme kada mi zamislimo ono što želimo da se nama ostvari na najbolji mogući način. Ja zamislim to, pa onda razmišljam na koji način je to moguće da se ostvari, i pored toga uvek imam plan dana u koji nikada ne ubacujem samo stvari sa posla. Znate, nekako smo potpuno napravili svoju organizaciju da za posao uvek imamo šta treba. Da završimo ovo, da odemo kod knjigovođe, da predamo to, ali onaj drugi deo dana koji nam je nekada čak i važniji nego taj poslovni, kao što su naša deca, kao što su naši roditelji, mi to nekako uzimamo zdravo za gotovo, pa nam se desi da zaboravimo prijateljicin rođendan, da zaboravimo da pitamo mamu kako je, pošto je bolela glava prethodnog dana, nije važno šta je. Znači, i te neke sitne stvari uneti u plan dana. I onda sve ono što zapišemo, to ćemo sigurno uraditi. Znate, to nekako instruiše našu podsvest. Vi preporučujete zapravo da zapisujemo? Obavezno. Obavezno je zapisivanje. Znači, imate u toku dana šta želite da uradite, obavezno zapisati, čak i sa nekim rješenjem kako biste voljeli to da se ostvari. To vam je jedan trik, znate, sa mojih treninga. Znači, ako recimo hoćete da postavite sebi neki cilj, to zapišete na papir, ali nije dovoljno samo to zapisati. Kako sad to realizovati i doći do toga? Znate kako? Sad dosta ljudi površno to razumeju kako sad, šta to znači vizualizacija. Mislim, razumete, sad recimo mi postavimo neki cilj, zapišemo i onda danima sedimo, pijemo kafu, razumete, kod kuće smo. To ne može da deluje. Osnovna stvar, želja i namera su dve različite stvari. Želja, možete da sedite ispred TV-a, da jedete kokice i da gledate nekoga na DVD-u kako vežba. Znate. I to je super. Dobro. Ali od toga nećete biti ni vitki ni fit. Ali ukoliko donesete odluku sa tačno određenim stvarima koje ćete početi da radite i da primenjujete, onda to vodi do cilja. Znači, namera u sebi sadrži, pored toga što imate želju, ona sadrži i akciju. Znate, akcija je jedino, delovanje je jedini način kako ćemo stvarno
postići određeni cilj. Ali delovanje bez određenog cilja isto nije dovoljno. Znate, mi možemo da delujemo tako što stalno delujemo da ostvarujemo tuđe ciljeve, zato što ne znamo koji je naš. Cilj je jako važno postaviti, jer ako mi radimo, a ne znamo u kom pravcu idemo, sasvim je sve jedno šta radimo. Jer to što radimo apsolutno ne postiže svoj rezultat. Da. Uspeh je u nama, to je nova knjiga Dragane Jovanović i ono što ćemo vam ovoga jutra pokloniti, znači još jedan poklon za vas. Prvi gledalac koji se javi, znači dobit će ovu knjigu koju ćemo svakako sada i da predstavimo. Znači javite se na naš broj telefona i prvi gledalac znači dobija ovu knjigu koja svakako, eto, može da nam pomogne. Rekla sam, evo i pročitala, to i ovdje piše na koricama, da je ovo čarobna kutija alata za lični razvoj. Da. Znači, kako je to, Dragana, uspjeh u nama? Pa, znate kako, mislim da svako od nas u suštini postiže s polja samo onoliko koliko je uspješan iznutra. Osnovni aspekt i osnovna postavka ličnog razvoja je da sve ono što nam se dešava s polja ogledalo onoga što mi u stvari imamo u sebi. Znate, mnogi, evo kako to da predstavim, najjednostavnije. Mnogo puta sam sretala klijentkinje koje su imale, stalno su dolazile do određenog cilja koje žele. Međutim, kako stignu do njega, u stvari nekako kao da mi se izvuče. A to su neka naša uverenja kojima mi postavljamo granice u kojima se krećemo. Ukoliko nismo svesni tih granica, kao što su, na primjer, jedno od čestih uverenja jesu uverenja u novcu. Dešava nam se često da smatramo da samo lopovi imaju novac, da je novac zlo, da novac donosi nesreću. Ako mi, naša podsvest, želi nešto dobro za nas, ona neće da nam dozvoli da budemo lopovi, da imamo nesrećan život time što ćemo da steknemo taj novac. I mi na svesnom nivou želimo i radimo sve da ga steknemo, međutim uvek se nešto desi da nas ta podsvest minira da bismo uspeli da ga ostvarimo. Tako da nije samo uverenja, postoje još mnoge druge stvari. Znate, mi nismo naučili da brinemo o sebi dovoljno. Znate, da bismo bili uspešni, mi moramo da imamo puno energije u sebi, jer ta akcija o kojoj smo pričali malo pre zahteva energiju, zahteva da smo mi potpuno fokusirani na to što radimo. Sljedeća stvar, jako je važno da mi shvatimo da je stres danas sastavni deo života. I ako ne naučimo alate koji su potrebni da taj stres nekako kanališemo da nam on koristi, a ne da nam šteti, mi ćemo jednostavno biti stalno u nekom haotičnom stanju. Što se dešava, često se susrećemo danas sa ljudima koji su van sebe od stresa. Zatim da postavimo životne prioritete. Mi nekada pričamo da smo tu za decu i da su nam zbog dece sve to radimo, provedemo 10 sati na poslu, dođemo umorni, neraspoloženi i šta se dešava? Da svi oni dragi ljudi koji su oko nas, zbog kojih sve to radimo, na njih se svali ta naša loša energija. Znači, ako postavimo to... Evo, izvinite, samo mislim da imamo nekoga ko želi da se uključi, možda čak i postavi vama pitanje. Dobar dan, izvolite. Dobar dan, Boba ovdje iz Beograda. Htjela sam da pitam, ja uvek recimo kažem, meni je veoma teško, sve mora da mi bude komplikovano i najobičnije stvari koje treba da obavim. Uvek uradim, ali to je sa velikim teškoćama. I zainteresovana sam za knjigu, ako može, sa posvetom, Bobi. Može. Šta ste rekli, kako se zovete? Boba, Boba. Evo, napisat će vam Dragana. Dobar den, Bobo. I naravno, Ivana će da vam kaže gde možete da dođete da uzmete knjigu. Evo, Dragana potpisuje knjigu za Bobu iz Beograda. Evo, sad je gospođa konstatovala kako nekako dolazi i ostvaruje te ciljeve, ali sve nekako teško. Pa, verovatno negde u životu je dobila od svojih roditelja informaciju da se za sve u životu treba teško naraditi. Znate,
To je negde uverenje i da mi ne prihvatamo neke stvari koje nam dolaze sa lakoćom. Negde ih uopšte ne primetimo. Ako smo tako, ako imamo takvo uverenje. Za novac treba raditi teško. Treba se mučiti. To je uverenje. Mi za mnoge stvari za koje smo stvoreni, koje je naša misija i svrha, mi do njih dolazimo jednostavno. Ne kažem da su one, da za njih ne treba raditi, ali za njih nam se otvaraju nekako putevi. Znate, mi za mnoge naše... A mi treba da vidimo te puteve, možda ih nekad i ne vidimo. Pa upravo je u tome stvar. Znate, mi ako mislimo da je nešto previše lako, sumnjamo da nešto nije u redu. Ako imamo uverenje da za život treba raditi teško, mi gledamo ono, naša podsvest filtrira stvari koje odgovaraju našim uverenjima i ona podržava naše uverenje. Znate, tu su neke stvari gde, recimo, možemo da poradimo na knjizi o tim alatima koje su, na primjer, moje tužne priče. Neko stalno vrti iste priče, izgovore, žalbe. To su jednostavno i načini kako da mi izbegnemo da ostvarujemo svoje želje. Su to otrovi koje nas jednostavno drže stalno vezane za problem, a ne za rešenje. Imamo još nekoga na vezi. Dobar dan, izvolite. Jeste tu? Dobar dan. Dobar dan. Izvolite. Dobar dan, lepotice. Dobar dan, dragani. Dobar dan. Lepo je govorila o postavljanju ciljeva. Ja imam dosta godina i tako sam radila. Znači, subota, nedelja, sve je spremljeno za iduću nedelju i za dete i za muža i sve. Drini moram nešto da kažem. Da pozdravi Valentina i Bosance, ništa bez Bosanaca, imala je kvalitetne goste. I mogu li Drina još da pričam? Oni imaju neki specifičan humor, to je tačno. Da. Da, mogu li još da go pričam? Naravno. Naša televizija je nešto izuzetno, gde može da se mnogo nauči i uvek mi stoji ono da mogu da prebacim na drugi kanal, da pogledam šta ima, ali da se vratim na našu televiziju. Dragana, sad ću nešto da vam kažem. Ja sam sad vizuelac, više ne pamtim, zbog godina i nekih okolnosti, ali ako moram nešto da završim, da kod lekara ili pošto se teže kreće, ja kažem ne, ja ću biti dobro, to mora tako da bude i pripremim sebe. Mi svi moramo sebe da pripremamo, vi ćete to odobriti, a također i deca moraju, molim vas da se složite, da vide sve šta je loše, šta je dobro, da sami odaberu, da im napomenete. Eto, to je, neću knjigu, dobila sam knjigu koja mnogo znači od Margarete Vesne, to sam tražila. I Drina je imala i gospođu Milku Rajičević i sve, i bit će mi žao. A pa vidim redovno. Da. Bit će mi žao što ne mogu gledati i Drinu da se ovako čujemo, jer je uvek ima kvalitetne goste, kao što i vi, Dragana, odlično govorite. Ja nisam više govornik, ali vizuelac jesam. I prvo kad ustajem, gledam napolje, doći će mi moje gugutke. Ako mi ne dođu, onda mi je žao. To je moja radost. Brojim do 5 dok ne reagujem i naučila sam da dišem. A vi posavetujte još više. Sve najbolje. Hvala vam puno, pozdravljamo vas puno i hvala na ovim divnim komplimentima i zaista je ovako lepo čuti da pratite i da gledate našu televiziju i da gledate i ove emisije. Svakako ovde u ovoj knjizi imate i poklon DVD, je tako? To je Aroma pauza za dobru energiju. Znate kako, postavili smo pitanje u jednom trenutku pre godinu i po dana, kako da ljudi koji rade, koji su na poslu, na koji način mogu da iskoriste kvalitetno svoju pauzu?
20 minuta da dobiju nešto što je terapijski, za tih 20 minuta da dobiju nešto što je antistresno, što će da ih energizuju, u suštini dok im se hladi kafa na stolu. Oni to mogu da urade kada puste DVD. Tako da smo smislili 3 puta po 8 minuta, a suština je da jedan deo tog programa jeste da se rade vežbe za vrat i za leđa. U ovom delu nam se skuplja najviše stres. Znači, mi kad već opustimo taj deo, mi pošaljamo informaciju u mozgu da smo mi okej, da smo se mi smirili, naučimo malo da dišemo, uradimo posle toga jednu tehniku relaksacije koja je vrlo jednostavna i primenjiva i ljudi odu na posao, odu ponovo na svoje zadatke potpuno fokusirani na ono što rade. Znate, postoji u leadershipu, odnosno u toj pozitivnoj psihologiji istraživanje koje potpuno negira onu raniju pretpostavku da je linearni rad produktivan rad. Mi ako radimo 10 sati, mi možemo da radimo nešto vrlo automatski, ali mi nismo produktivni. Zbog toga što na svako, u periodu od 90 minuta bi uvek trebalo da se napravi pauza u kojoj prebacujemo svoju, jednostavno resetujemo levu i desnu hemisferu. Desna je zadužena za kreativna rešenja, za intuiciju, za neke druge stvari koje ne možemo da radimo dok smo u analizi, logičkom razmišljanju, što je 90 minuta. Tako da praktično uvek treba se posle 90 minuta dići, uraditi nešto gde se čovek opusti i relaksira. Jer jedino u vremenu kada smo opušteni, mi smo povezani sa tom svojom intuicijom, sa kreativnim delom svoje ličnosti. A zašto smo mi danas, Drina, plaćeni? Pa mi nismo plaćeni danas za rad, mi smo plaćeni za stres, mi smo plaćeni za situacije u kojima treba da rešimo neke probleme. Jer danas kompjuteri i mašine završavaju taj jedan, kako da kažem, fizikalni, jedan automatski deo posla. Ali kompjuteri još uvek ne mogu da rešavaju probleme. Mi možemo da ih rešavamo kada smo dobro, kada jednostavno se povežemo sa tim delom naše ličnosti koja je kreativna, koja razmišlja na drugačiji način, a ne samo je usmerena na tu logiku. Evo, pričali smo o vremenu, a mi ćemo sada vidimo i što se tiče vremenske prognoze, kako nas to vreme očekuje do kraja dana. Sponzor vremenske prognoze, saobraćajno preduzeće Lasta. Danas u našoj zemlji pre podne pretežno sunčano uz slab do umeren vetar, dok se od sredine dana očekuje osveženje s kratkotrajnim pljuskovima i grmljavinom. Jutarnja temperatura biće oko 25 stepeni, a najviša dnevna oko 31. U petak i subotu u Srbiji promenljivo oblačno i osetno svežije, mestimično s kišom i lokalnim pljuskovima s grmljavinom, ponegde i s kratkotrajnim vremenskim nepogodama i velikom količinom padavina, gradom i olujnim vetrom. Republički hidrometeorološki zavod upozorava da se u petak 15. jula posle podne kao i tokom noći ka suboti u subotu 17. jula u većini mesta očekuje od 20 do 30 mm kiše za 12 sati, a lokalno i oko 50 mm uz mogućnost vremenskih nepogoda s gradom i olujnim vetrom. U nedelju i ponedeljak biće promenljivo oblačno, ponegde još s kratkotrajnom kišom ili pljuskovima s grmljavinom, a od utorka pretežno sunčano uz postepeni porast temperature. Usled nepovoljnog uticaja biometeoroloških prilika tegobe mogu biti u pojačanju kod svih grupa hronično obolelih. Poseban oprez se savetuje srčanim bolesnicima kao i astmatičarima. Da, i dalje nastavljamo, primamo tu jutarnju kafu sa Draganom Jovanović. Sad, da li nekako i kad i da li uopšte treba odustajati od nekih, da tako kažem, svojih ciljeva, ako recimo vidimo da to nekako ne ide, upravo ono što je malo pre opet zavraćam na onu gospođu, rekla da je to nekako teško, da tu ima previše stresa, odricanja i tako dalje, a opet je to nekako vaša želja i nešto što biste vi voleli da se ostvari. Znate kako, ne postoji neka opšta pravila i zato je coaching individualan. Šta je to odricanje? Znate, vi i ja se odričamo i potpuno iste stvari doživljamo na drugačiji način. Znate, nekome je sve teško, a nekome ništa nije teško za ostvarenje svog cilja. To je prva jedna stvar.
ali postoji isto tako što ja uvek kada postavim te životne prioritete, uvek je to jedna stvar u kojoj postavljamo i gde su naši ciljevi. Znate, ako postavimo cilj koji nije ekološki, odnosno nismo proverili kako on deluje na sve druge aspekte našeg života, onda on će više da nas košta nego što će da nam donese sreće, zadovoljstva i uspeha. Znate, što kažu u našem narodu, skuplja dara njegove mere. I onda imamo situacije u kojem nismo proverili kroz druge životne prioritete kako će, na primjer, naša karijera, koja zahteva, na primjer, veliko odsustovanje od kuće, koja zahteva puno nekih drugih vrsta odricanja koje se odnose na to da ne možemo da provedemo vreme sa svojim decom, sa svojim suprugom, kako će to na kraju da se odrazi na tu našu porodicu? I šta je nama važnije? Da li nam je važnije karijere i ta određena stvar, taj određeni cilj, ili nam je važno to? Znači, mi u tim životnim prioritetima, kada ih postavimo, mi jednostavno stalno imamo jednu mapu našeg života koji treba da konsultujemo u svakom trenutku. Mi se često izgubimo u tome što se hipnotički držimo nekog svog cilja, dođemo do njega i shvatimo da smo na tom cilju sami, da nemamo s kim da ga podelimo, da nemamo, znate, kad kažu niko nije umro srećan, okružen knjigovođama i revizorima. Znate, ja ne kažem da karijera nije važan segment i jedan od najvažnijih segmenta života, zbog toga što se mi praktično kroz karijeru iskazujemo. Mi ostvarujemo sebe. Vi ste balerina, vi ste voditeljka, vi imate žar u tome što radite. Ja pišem, ja vodim računa o tome da drugi ljudi nekako kroz moj rad postanu uspešniji i srećniji. I to me nosi. Znači, to je moja svrha koju sam ja povezala sa svojom karijerom. Ali u tom celom mom radu treba stalno da budem budna i stalno da budem svesna koliko to utiče na ostale segmente mog života. Kao što su moja deca, moj suprug, kao što su to neke druge posvećene stvari koje treba da radim u smislu mog doprinosa zajednici, mog doprinosa ljudima kojima treba pomoć. I da li sam ja izgubila drina sebe na putu svog uspeha? Znate kako? Desi nam se. Sve smo ostvarili. Sve je super. Kuća čista. Mi imamo super posao. Sve. Ali gde smo mi u svom životu? Ujutro se probudimo i shvatimo da nismo danima imali kafu sa svojom prijateljicom, da nismo imali danima pozorište koje obožavamo i tako dalje. Znači, o tome pričamo sada. Jer to je ona svesnost. Nije uspeh u tome da postignemo super karijeru i da se obogatimo. To je jedan segment uspeha. Ja smatram da je uspeh da ostvarimo uspešan život, a ne samo uspešnu karijeru. I to je ono o čemu se radi u knjizi. Znači, knjiga je jednostavna. Namenjena je svima onima koji žele da unaprede svoj život. Žele da osveste neke stvari koje ih ograničavaju, da postignu ono što žele. Znate, i to je uloga kouča. Uloga kouča u suštini jeste da vas dovede u najbolje stanje i da vas ostavi u njemu. Znate, svi mi imamo resurse, ali nam se dešava često da svoje resurse uopšte ne koristimo zato što smo negde se zaglavili u životu. Kouč upravo služi tome da nam pomogne da iskažemo najbolji deo sebe, da živimo život sa smislom, da živimo nekako zadovoljni. Jer čim živimo život sa smislom i taj posao koji je nekada težak, koji traži odricanja, koji traži, da kažem, negde te žrtve, negde to sve ima svoj smisao. Evo, neko želi da se uključi, sigurno sam postavi pitanje gošći. Dobar dan, izvolite. Da vam kažem nešto. Ja vas, emisiju, vašu, naša televizija, gledam od prvog i molim vas, ako možete, da tri sata, jer iz svih koji su dolazili, sve smo pametno oni čuli. I
Malo je 2 sata što se ušte. Hvala vam. Lepo je ovako čuti ove komentare. I da. Ovo je isto jako važno za uspeh. Yes. Eto, to nam je bio cilj. Pohvala je važan deo uspeha. Jeste. Možda čak i najvažniji. Ali znate kako, mi često pohvalimo svoj tim. Znate. I one ljude koji su nas doveli do toga, ali retko pohvalimo sebe. Sebe, da. Znate, ja imam jedan ritual. Dobro. I on se sastoji u tome da ja svaki put kada postignem nešto, ostvarim svoj cilj. Ja zastanem, napravim sebi, recimo, odem na ručak, odem na neki vikend, uzmem slobodan dan i jednostavno postanem svesna šta je to u čemu sam uspela, šta je to, da li sam izgubila sebe u tome, koliko me je to koštalo, nekako dam sebi feedback, pohvalim sebe za taj silan napor koji sam uložila da bih to postigla i nekako energetski. Kada to uradimo, mi energetski sebi damo dozvolu da idemo dalje. Znate, često ljudi pretrčavaju svoje ciljeve. Uopšte nesvesni da su ga ostvarili. Znate, to sam ja otkrila dok sam radila kao joga i pilates instruktor. Često mi se dešavalo da čujem žene koje su stalno na dijeti. Ali stalno su na dijeti. One stalno gladuju i misle umreće gladne i debele. Zašto? Zato što nikad sebi nisu postavile cilj. Ja želim da imam toliko i toliko kilograma. Nego uvek postoji taj još jedan kilogram. Zbog koga one pate i gladuju. To je jako važno da znamo u trenutku kada smo stale na tu vagu, metaforično, Dobro. Da smo u stvari postigli nešto. I to je ta pohvala koju treba da kažemo, super, držali smo dijetu, vežbale smo, bile smo disciplinovane, uspale smo to, danas je dan da proslavim to. Ne moramo u tortu da proslavimo, ali možemo da proslavimo uz neki, recimo da nagradimo sebe taj dan sa nekim obilnim dijetalnim ručkom. Nije važno šta je to, svako za sebe. Znate, postoji onaj cheat meal, tako ga zovu. To je jedanput nedeljno da možete da pojedete ono što stvarno volite. Da ne biste se fiksirale na želju i da ne biste u stvari stalno imali ideju da ste od nečega uskraćeni. Jer ta ideja uskraćenosti u stvari izaziva napade gladi. I to je onaj trenutak u kome se jede kada nismo gladne. Da. Evo imamo i Lastu, tako da ćemo da čujemo i te informacije. Sada i nastavljamo. Tu je još Dragana Jovanović, ne brinite. Dobar dan, Dirpo centra saobraćajnog preduzeća Lasta. Lasta danas raspolaže sa 630 vozila i planira da obavi 5.396 polazaka. Prema raspoloživim informacijama iz naših dispečarskih centara, saobraćaj se za sada odvija po planiranom redu vožnje u mesnom i međumesnom saobraćaju. Što se tiče međunarodnih polazaka, danas isprećemo autobuse za Ljubljanu, Montpellier, Genovu, Dortmund, Beč, Cirih i Split, a očekujemo autobuse iz Ljubljane, Splita, Dortmunda, Amsterdama, Pariza i Rijeke. Što se tiče letnje sezone, na svim linijama koje vode ka Crnogorskom primorju, Lasta odobrava 10% popusta na prodate karte za osobe starosti od 10 do 28 godina. Što se tiče banjskih destinacija, Lasta je pustila polaske za Vrnjačku banju autoputem u 10.45, Banja Vrujici koja ide sa Lastine autobuske stanice u 8.15 Ibarskom magistralom, Banja Koviljača u 5.45 i polazak za Zlatibor u 10.45. Sve dodatne informacije o polascima i dolascima autobusa, kao i o cenama karata, putnici mogu dobiti na telefonske brojeve 0800-334-334 i 011-334-8555. U ime dežurne ekipe Infocentra, vašim gledalcima, kao i vama u studiju, želimo prijatan dan, a našim putnicima, kao i voznom osoblju, srećan put, sigurnu i udobnu vožnju. Toliko za ovo javljanje iz Infocentra Lasta. Idemo na informacije iz Automoto Saveza Srbije.
Pozdrav iz operativnog centra Automoto Saveza Srbije. Leto i letni uslovi vožnje, sunčano, toplo, sa svim karakteristikama godišnjeg doba u kojem se nalazimo. Na glavnim i frekventnim putevima vozače očekuje umeren intenzitet saobraćaja, a ukoliko voze pažljivo i izbegavaju vožnju u onom najtoplijem delu dana, jer su visoke temperature često razlog iznenadnih kvarova na vozilu, ne bi trebalo da imaju većih problema. Javno preduzeće Putevi Srbije apeluje na vozače da prilagode brzinu i da svojim vožnjom ne ugrožavaju bezbednost radnika na mestima gde su radovi u toku. Za vreme radova koji se izvode u pokretu u vremenu od 8 do 16 časova, vozače očekuje usporena vožnja na delu vrlo frekventne deonice autoputa između petlje Horgoš i isključenja sa autoputa Subotica Sever u smeru ka Novom Sadu. Do 15. jula predviđeni su radovi na izmeštanju dalekovoda na autoputu između Vuvanj potoka i Tranšpeda, a u toku izgradnja čelne naplatne rampe kod Vrčina, zbog čega su zatvorene zaustavne trake u oba smera. Ukoliko planirate put do Crne Gore, a odlučite se za pravac koji vodi preko Kraljeva i Novog Pazara dolinom Ibra, dobro je da znate da vas očekuju radovi na redovnom održavanju i rekonstrukciji vrlo frekventnog puta Čačak-Kraljevo, i to na deonici između Mrčajevca i Kraljeva. Radovi se na ovoj deonici izvode u vremenu od 7 do 18 časova. Dalje ka Ribarićima i Rožajama ne bi trebalo da imate posebnih smetnji, ali su zbog visokih temperatura posljednjih dana mogući sitni odroni na koje vas upozoravamo. Onima koji koriste put preko Užica i Nove Varoši bit će potrebno malo strpljenja zbog radova na obilaznici oko Čačka, zatim na nadvožnjaku kod Požege, kao i na mostu Sušica 2 na putu od Užica ka Zlatiboru. Zbog intenzivnih radova u vremenu od 8 do 18 časova zatvorena je za saobraćaj deonica između Zavlake 2 i Krsta na putu Valjevo-Loznica, kada se koristi obilazni put koji vodi preko Krupnja. Radovi na izgradnji južnog kraka koridora 10 kroz Grdeličku klisuru ka Makedoniji ne utiču na odvijanje saobraćaja, a danas nema planiranih obustava u saobraćaju ni na istočnom kraku koridora 10 između Niša i Pirota. Prema posljednjim informacijama koje smo dobili od uprave granične policije, vreme zadržavanja putničkih vozila na našim graničnim prelazima nisu duže od 30 minuta. Prema podacima uprave saobraćajne policije, u prethodnom danu na putevima u Srbiji zabeleženo je 94 saobraćajnih nezgoda u kojima je 40 osoba povređeno. Za vožnju u Grčkoj obavezna međunarodna vozačka dozvola, a zbog prolaska kroz Makedoniju i zeleni karton. A ukoliko krenete za Crnu Goru, međunarodna dokumenta vam nisu potrebna, osim ako ne prolazite kroz Bosnu i Hercegovinu u kojoj je zeleni karton obavezan. Pre puta se dobro informišete, a ukoliko vam zatreba pomoć na putu, naš operativni centar i telefon 1987 su vam uvek na raspolaganju. Vozačima želimo srećan put. Tu je dalje Dragana Jovanović i dalje pričamo i predstavljamo zapravo njenu novu knjigu Uspeh je u nama i eto pokušavamo da pomognemo svima nama da rešimo neke nedoumice pa eto i neke strahove. Borimo se stalno i protiv tog stresa, ali ovdje imate na 97. strani ove vaše nove knjige imate i pominjete burnout. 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 97, ali tako? Jeste. Znate kako, postoji jedna stvar kada smo dugoročno pod stresom i kada nismo adekvatno plaćeni za svoj rad, a dugo ga radimo. Dešava nam se da u stvari sagorimo od posla. To se mnogim ljudima u privatnom poslu i u korporativnom poslu dešava. Iako je tanka granica između stresa i burnouta, ali je drastično drugačije. Dobro. Jer praktično stres možemo, od stresa možemo da se stres u stvari deluje na naše fizičko zdravlje. A burnout deluje na naše emotivno stanje. I kada uđemo u burnout, mi smo najgora verzija sebe. To je onda kada ulazimo u apatiju, kada se povlačimo iz života, kada nam je teško da radimo i one stvari koje su nam nekada predstavljale veliko zadovoljstvo. I zašto sam obratila posebnu pažnju i stavila u knjigu taj burnout? Zbog toga da bi ljudi u stvari osjetili trenutak u kome burnout prelazi, u stvari u kome stres prelazi u to jedno stanje. Jer burnout je definitivno stvar za psihoterapeuta, znate. To je situacija u kojoj vi trebate ozbiljno da poradite na svom... Znači, treba vam stvari treba pomoć. Treba vam podrška. Treba vam podrška. I jako je to delikatno stanje, jer vi treba da šta vas nosi kroz uspeh? Kroz uspeh vas nosi inspiracija, strast, motivacija. A u burnoutu je više nemate. Znate. To je ono kada ste istrošili sve svoje resurse
kada ste istrošili, prosto ste osjetili da ste potrošili tu svoju životnu energiju iz DNK. Ne znam da li vam se to, da li ste sretali ljude, da li ste se osjećali nekada da ste dali možda i više od onoga što ste i mogli da date. To je onaj posljednji atom snage. Posljednji atom snage. Ali pazite, kad se da taj posljednji atom snage, a ne dobijete rezultat, vas rezultat podigne iz toga i vi ste srećni. I to je sve okej. Ali je situacija, i danas ekonomska situacija je takva. Znate, mnogo mladih završavaju fenomenalno, sa fenomenalnim rezultatima, fakultete, masterse, rade, daju sve od sebe i na kraju dođu u situaciju da ili ne mogu da se zaposle, ili su u situaciji da imaju nadređenog koji apsolutno ne poštuje takvu jednu veština, znanje i sve ostalo što neko može da da. Različite su razlozi. Znači, ne moramo mi da budemo u privatnom poslu ili da budemo menadžer da bismo bili u burnoutu. Možemo da budemo u burnoutu i kao ćerke koje neguju svoje roditelje i ne vide, kako da kažem, jednostavno pokušavaju da iz te jedne situacije hendluju i svoj život i malu decu i možda nekog člana porodice koji je jako bolestan. To su sve neke situacije u kojima burnout može da nas nekako uvuče i usisa. Treba to prepoznati, treba raditi tehnike, treba nekako sebe sam, što bi rekli, sokoliti iznutra, da pronađemo stvari u kojima možemo da se održimo još uvek u nekom dobrom balansu i da to nekako da se održimo dobro. Da. Dobar dan, izvolite, slušamo vas. Nema. Da, dok smo mi objasnili, morate malo da budete strpljivi, ali Dragana zaista ima dosta tako zanimljivih stvari i sve pokušava, evo imamo još 10 minuta da nam objasni. Često čitajući onu vašu prethodnu knjigu, a i ovdje spominjete te emocionalne vampire. Pa znate kako, kad kažemo emocionalni vampiri, onda to onako zvuči kao da ćemo da sretnemo nekoga sa očnjacima i ostalo. Međutim, znate, neki sa tom takvom negativnom energijom počinju tako da izgledaju. Međutim, znate kako, emocionalni vampiri apsolutno nisu svesni da su emocionalni vampiri. To su u suštini ljudi koji su u nekom trenutku u svom životu nešto uradili i nakon toga su se osjećali fenomenalno. Zašto? Zato što su tim svojim postupkom u stvari uspeli da uđu u nečiju tuđu energiju, odnosno da se ta druga osoba potpuno otvori i da oni usisaju njenu energiju. Naprimjer, znate, često drugarice kažu jedna drugoj, gde si ti, nemate da se javiš. A vi ste, na primjer, zvali tu drugaricu 5 puta do sada. Ona vas je već stavila u situaciju da se vi branite i da ste vi već krivi. I vi se već osjećate nelagodno zbog toga što ste vi znate da ste zvali. Ili da li to uopšte ima veze ko je koga prvi nazvao, ukoliko ste stvarno prijateljice. Ali ta prva rečenica u kojoj vi kažete nekome da stavite ga na određeno mesto, vi ste već njega na neki način, kako da kažem, iznervirali i stavili u položaj da se brani. To je jedna vrsta energetskog vampirizma. A da ne pričamo o svađama, o napadima, u smislu, ne mislim na fizički napad, to je najteži oblik, ali recimo da vas neko stalno provocira. Ali i laskanje je isto jedna vrsta energetskog vampirizma. A kako da se odbranimo? Pa znate kako, ja kada držim seminare, radionice, to je recharge radionice koju radim obično u poslovnom svetu. Ja smatram, znate, postoji jedna priča kada je Buda ušao u jedno selo i bila je tu grupica dece, mladiće u stvari, koji su ga vređali, govorili mu svašta i tako dalje. On je potpuno neobazirujući se prolazio tim selom i na kraju ga je jedan od tih dečaka, mladića, pitao: kako možeš? Mi te toliko vređamo, a ti se praviš kao da nije ništa. Jel te nije sramota da nam ne odgovoriš? A on je rekao: znate kako,
Kada pošaljete preporučeno pismo, vi možete da ga primite i da ga otvorite, a možete i da ga vratite vlasniku ukoliko ga ne otvorite. To je isto i sa našom vrstom komunikacije. Mi možemo da vidimo da je neko sam po sebi nervozan, da nije u dobrom stanju, da nije srećan, da nije zadovoljan. I to je njegovo. Znate, svi mi pričamo ono što iz nas ide. Retko kada mi pričamo zato što je neko drugi to stvarno zaslužio ili ako mu to kažemo, mi to uvek možemo da mu kažemo na način da ga ne vređamo, možemo uvek da mu kažemo na način da to bude njegovo iskustvo iz koga uči ukoliko je dobronameran. Znate, ali ti ljudi koji vas kritikuju i koji vam takve stvari pričaju, oni nisu dobronamerni. Zbog čega bih ja nekog nedobronamernog prihvatila njegovo mišljenje? Ja mu pošaljam tu preporučenu pošiljku nazad i verujte mi, to uvek deluje. Znate, ukoliko se sačuvam i ukoliko sam u jednom dobrom stanju, ukoliko sam svesna sadašnjeg trenutka, odnosno šta se dešava, ukoliko sam svesna te neke druge osobe preko puta sebe, ja i uspevam u stvari da shvatim šta je cilj od toga. I ja nikada ne prelijem. U takvim situacijama ne prelijem svoju energiju na tu drugu osobu. Znate, pa ima i situacija kada ne uspem to da uradim, ali nekako ima drugih tehnika gde se nekako osnažim iznutra, vratim svoju energiju, a to su te tehnike koje mnogo njih ima u knjizi navedeno. I znate kako, sve te tehnike, ja sam postavila ih kao švedski sto. Nisu ove sve tehnike za sve ljude iste. Znate, jedna će tehnika vama da bude super, zato što vam je potrebna ili zato što je to neki vaš personalitet koji će to da prihvati. Ali sve druge tehnike možete da kažete to nije za mene. Jer ja sam jako u tom smislu nekako fleksibilna. Znate, svako ima možda i energiju. Moja energija nekome prija. I energija koju sam ja prenela u ovu knjigu nekome prija. Nekome možda, kako da kažem, nekome možda to ne legne 100%. Ali ako ne bude pogledao i ako ne bude pročitao, neće ni znati da li je tu nešto za njega ili ne. Da. Stalno želimo da otkrijemo neke tajne, a uglavnom otkrivamo i želimo da otkrijemo tajne uspešnih ljudi. Pa evo ovdje zanimljivo pišete da uspešne ljude recimo ne interesuje šta drugi misle, tako, da uspeh i bogatstvo nastaju iz strasti, da ljudi kojima se okružujete određuju koliko ste uspešni i tako dalje i tako dalje. I stvarno, mislim, kako, koja je to tajna? Imali te, postoji li ta neka tajna? Pa, znate kako, prvo tajna uspešnih ljudi jeste da su oni autentični. Nema drugog načina. Znate zbog čega? Jako je velika greška danas, mladi ljudi su dosta nesigurni, znate. I oni misle, ako je neko postao uspešan i slavan na određeni način i ako ga kopiraju, da će i oni to postati. Vi ste umetnica i vi znate da u kopiranju nema uspeha i da svako unosi sebe i svoju kreaciju u to što radi. Postoje određena pravila koje trebaju da se poštuju. Postoje određena znanja i veštine koje su neosporne, ali razlike između eksperta i genijalnog čovjeka, odnosno ono koji je dao doprinos, koji je uspešan u tome što radi i svi ga priznaju da je uspešan i u tome što je dao sebe, svoj lični pečat tome što radi. I to je ono u čemu se uspeh, zašto je uspeh redak. Jer biti autentičan danas, to je veliki izazov. Znate, zbog čega? Zato što autentični i uspešni ljudi često nisu podržani. Zato što su drugačiji, zato što ljudi ne znaju šta će sa uspešnim čovekom. Naprimjer, ja sebe smatram u ovom poslu da sam uspešna. Zbog toga što imam svoje merilo uspeha, nekome to možda ne bi bio uspeh. Ja sam pre 20 godina dala otkaz kao diplomirana pravnica i počela sam da držim časove joge, da izučavam tehnike ličnog razvoja i da se bavim poslom koji tada nije postojao kao profesija. Znači, instruktor joge nije postojao kao profesija. Pozitivna psihologija nije bila priznata grana psihologije. Coach nije postojao kao profesija. Znači, ja sam pošla nekim putem u kome sam zbunila sve ljude koji su mene poznavali. I oni su mene hteli da sačuvaju od sebe, od svojih odluka. Od toga, jer su mislili da sam skroz
Nešto mi se desilo u mozgu, znate. Ali ja sam videla gde ja idem. I ja sam shvatila da sam ja srećna na tom svom putu. Ali sam morala sve one koji su me ometali na tom putu da ostavim. I često sam bila sama. Zato što ne možete vi da uverite, niti imate vremena da uveravate nekoga da vi radite ispravnu stvar. Jer se ona vidi u nekom trenutku. Tako da, onog trenutka kada sam počela da ostvarujem svoje neke ciljeve, ja sam se vratila po te ljude. Jer sam razumela da one nisu iz loše namere. Da. Mene nekako pokušavali da spasu. Znate, jer ja sada kad bih moja ćerka, na primjer, rešila da sve ostavi da počne da radi neku profesiju koja je nepoznata skroz. Možda bi ja isto tako, reagovala zato što bih želela iz najbolje namere, iz ljubavi, da nju zaštitim. I mi svi kao roditelji strašno grešimo. Zato što želimo da zaštitimo svoju decu od života. Znate, a život je čista empirija. Kada ja kažem mojoj deci da nešto nije dobro da rade, oni ne razumeju dok se sami, dok ne pogreše i ne nauče, jer je to jedini način na koji sam i ja naučila. Hvala vam, Dragana. Evo, pričali smo o uspehu i time završavamo i ovu današnju kafu. Zapravo, ja ću vam pročitati ono što piše u ovoj knjizi. Život je kratak, budite srećni i uspešni svakog dana, živite svoje snove, delite svoje strasti, ovo je vaš život. Vi odlučujete ko ćete postati u njemu. Ja sam Drina Pešić i želim vam prijetan dan. Doviđenja.